Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Posle 10 godina braka i rođenja 2 deteta, Jovana je otišla na more sa drugaricama i posle puno vremena ponovo je imala onaj osjećaj slobode da radi ono što želi, a ne onako kako treba. Beograđanka Jovana nam se obratila da joj pomognemo, pošto se našla u situaciji iz koje ne zna kako da izađe. Otišla sam na more sa drugaricama iz škole, posle 10 godina braka. Trudila sam se da budem odana supruga i dobra majka mojoj deci. U ovim teškim vremenima, iako smo oboje zaposleni, odgajati 2 dece, moje 2 anđela, izuzetno je teško i naporno. I svakodnevno troši nas, roditelje. Nikada se nisam žalila, podnosila sam teškoće zbog ljubavi i privrženosti moje porodici i deci. Kada su me drugarice iz srednje škole pronašle na Facebooku, odmah smo se uvezale, a vreme koje je proteklo od tada kao da nije postojalo. Opet smo bile one blesave, vrcave, nasmejane i opuštene i brzo smo se dogovorile da ovo leto odemo zajedno na more. Suprug mi nije pravio probleme, pošto je svestan koliko sam umorna i iscrpljena. Brzo smo pronašle povoljan aranžman u predsezoni u Grčkoj i ubrzo otišle na put. Kada smo stigli, sve je bilo kao u prospektu. Smeštaj je bio blizu plaže, a mali grčki gradić je bio pravo mesto za nas. Na plaži smo naravno odmah privukle pažnju, nas 5, sve atraktivne, glasne i vesele. Nije prošlo puno vremena kada su počeli da nam prilaze momci, uglavnom mlađi od nas. Ja sam u tim situacijama uvek bila uzdržana, nisam im davala povoda da se sa mnom mnogo bave. Mislila sam da sam tako sigurna. Ali jednom od njih je takvo moje ponašanje očigledno privuklo pažnju, pa je on baš bio uporan. Iako mi nikada nije palo na pamet da bih mogla da prevarim svog supruga, posle nekog vremena i upornog udvaranja počela sam da osjećam one davno zaboravljene žmarce u stomaku i ustreptalost, a kad dođem na plažu, tražila sam ga pogledom. I naravno, sunce, more, vrućina, kokteli, skoro naga tela jedno pored drugog, opojni mirisi borovine i cveća, što bi se reklo, poklekla sam i predala se strastima. Sam seks je bio neverovatan, strast koju davno nisam osjetila, a on pažljiv, pravi džentlmen, koji sve vreme vodi računa da mi bude udobno, toplo, prijatno. Sve što odavno nisam osjetila, sve što sam mislila da sam zaboravila. U meni se ponovo pojavila ona slobodna devojčica koja istrčava iz kuće kada je letnji pljusak, vozi biciklo po ceo dan, uživa u životu. Naravno da me stvarnost vrlo brzo otreznila, da sam shvatila koliku sam grešku napravila i da sam moj brak dovela u opasnost i stvarno sam se mnogo uplašila. Najteže mi je bilo kada me je suprug sačekao na aerodromu sa naša 2 anđela, koji su mi potrčali u zagrljaj, željni mame, od koje su prvi put u životu bili odvojeni na 10 dana. Od onda više ne mogu da živim sama sa sobom, izjeda me krivica i osjećaj beznađa, strah od gubljenja porodice. Pomagajte, šta da radim? Da li da suprugu priznam letnju avanturu ili da se trudim da je zakopam, što dublje u sebe i nekako zaboravim? Draga Jovana, našla si se u veoma neprijatnoj situaciji, ali ona nije nimalo retka. Često nam u braku, iako imamo dobar odnos, nedostaje baš to. Strast, iznenađenje, komplimenti, da ponovo vidimo onaj sjaj u očima. Ali znam da ti neće biti lakše što nisi jedina. Teško je u tvojoj situaciji dati pravu preporuku, pošto šta god da rešiš i dalje to neće biti prijatno za tebe. Da li da priznaš ili ne, zavisi od vašeg odnosa. Muškarci, ređe od žena, mogu da pređu preko prevare i zaborave je, a često posledice toga mogu da traju i godinama, pošto je jako teško ponovo uspostaviti odnos poverenja kakav je pre toga bio. Ako ne ispričaš suprugu za ovu letnju avanturu, tvoja savest ti neće dati mira.
pa je na tebi da vidiš i procjeniš šta je za tebe lakše, da li da povrediš voljenu osobu ili sebe. A jako je bitno da i sama sa sobom porazgovaraš, da vidiš da li je ova letnja avantura samo prolazna potreba da budeš privlačna drugima ili posljedica lošeg odnosa sa suprugom. Ukoliko ne možeš sama da rešiš ovu situaciju, preporuka je da potražiš savjet psihologa koji će posle razgovora bolje moći da procjeni kako da rešiš sve ovo.